Ali brzo ima. Ja nemam nikak fotak sad, znaš kad tamo pada, oni su naši su dali gol, pa gol nam ne da loptu, pa se tu, znaš, ono krene, i oni sad krenu se njihove klupe, trener se obrati, deče, a oni svi u sprintu okreti nazad, ja sam obrati, ne bih bilo. Po pištoljke bi rekao da je ovaj ozbiljan, a sad ćemo da vidimo kaj je. Ovaj brak. Da, zna. Možda iz sporta došli s njim. Jesu je pati, loto si! Bravo! Devetka je mali Tatalović sada. Da. Šta on je sad ovde? On je porastu u njegovom. Jeste, ja sam sad. I onaj dole veže mrežu je. Pa sam malo pohvalili i tijetog. Ajmo Keso, ajmo Keso. A bre, Keso, idi. Jesu ovaj prošli put bacio i sad ne sme priđi igrati. Dečaci, bravo. Miran!
Ma jak izašao ispred? On poludi tako pa izađe, znam. Totalno su se pogubili. Aj, plavi, plavi, plavi! Uzmi loptu, bre, Stefane! Dobra! Šut! Bravo! Bravo! Bravo, ti! Vrančić, šta ćeš tu, Lazare? Ovo je bilo. Ovo je bilo. Dobro. Opet korna, opet korna, bravo. Hajmo opet. To sam mislio, ali vidiš. Ne uspeli. Ne, bre, u offset, bre. Stefane, gledaj, Stefane. Keso? Samo. O, brate, mili, da ni jedno ne prime kako treba. Ode ni dubo. Bravo, bravo, ajmo Petre! O, nazad, nazad! Bravo. Ti, brate. Traljao. Sve je traljao. Nema oštrine, nema sežine. Ne igri u tih 7 minuta. Bravo, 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 zatvori mali, zatvori. Nemoj.
Dobro, daj, kapitan lepo, brate. Mora bliže, jevi. Kad mu staneš bliže, nema... Daj mu je na šut, bre! O dalje je moguće da... Bravo, man! Paul. Odlično. Stani što se treba, znam Marinku gurno vam da povrat. Jer treba da ga probaju. Tako je, bravo. Ajmo sad. Evo ga, Kesa, brže, Stefane! Ali je moguće da je toliko loš teren. Ne, ali vidiš, odkače dosta. A mam, brate, primite jednu loptu kako treba. Gurni, bravo, bravo! Ej, ali uvek imaš taj pola koraka, hvali. Ajmo, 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 oti ga Marinko gore. Orga sam stojiš, ne maši rukama. Bravo, bravo. Pao, sudija. Pao, Dubo, centralni deo, dubo.
Može, može, gađe, gađe, bravo mali, bravo! Bravo! Ajde, ajde! Šut! Bravo, bravo, bravo! Nema šta, dobro, odlično! Dobro, dobro, super! Jako i... Tako nam sad treba. Dobro? O Bože me, sačuvaj bre! Pa čoveče, mam da li možda otkapiraju toliko, evo. Ovdje mora da igram numar kocka. O je, evo. Nije, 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 nije. Znaš, da nije pokušao da glumi, mogu bi da dobije. Gura je, bre, gura je, Stefi! Kome daješ Stefani, jebate? Svi sine, ne mogu, kad ne vidim, onda se ne vidim. Lako, lako, gdje je! Neta! Bravo, evo! Idi unutra, Petre, bravo! Stani, Peco! Stani, Peco, vidi! Ja sam se vidio, što je bilo, bravo! Evo je! Moraš jače da vikaš, moraš jače da vikaš. Opa! Bravo Petro, bravo Petre. Ajde, Kjele, pomogu jer nema šta je. Sad ulaz. Čemo direktno? Mo direktno, direktno. Tu onaj ugo tamo zgodi. Ajde, igra! Dobre, dobre. Ajde, fly. Bravo, man. Ubija ga i ti jedno. Evo! E, iza njega, ne iza njega! Iza njega, iza njega! Bez ruku! Sergej, stio do kraja. Evo kako. Kako?
Ajde, MT, stali ste, ajmo, odigram. Ajde, samo ih načnite, gotovo. Evo. Tu Stefi, zatvori ga. Bravo. To neko. Ko? Da. To nećemo se zadržavati. Yes. To je jedina priča. Da. Pazi, ovi vam, je to veliki teren. 15 metara, sprinta i gotovo. Dobro. Bravo! Bravo! Bravo, Mišo! Dobro. Ko? Da. Može sad! Gađaj ga, gađaj. O, brate, staniš na dana šta ti je. Bravo, ajmo Petre! Bravo, mali, go! Jo, idi! Bravo, mali! Bravo, Petre, bravo za loptu! A nema, samo, nema. Ovde. Izbaci je van. Uzi se malo, plavi. Ostavi njega, stani kod pesnice i Jorga. Pusti njega drugo. Zađi jedan. Evo te, stalno isto. Poru, bravo, Marija. Bravo! Video si odlično, ne video si zlatno. Ne znaš kako gleda, da, kako vidi sve. Znači nije samo do pištolja. Zna da su. Znači kako se vidio u laptop da je ovako naslonio ga dole. Ovo hvali. Može Marinko, može. Ajde igrajte više šta stojite bre. Sramota bre. Jako dobro. Ovo se šutila puno, nema ko zvijek. Aquí
Naša. Bliže, Staniša, bliže. Bravo. Bravo. Kako mu je dao, vidi jaka, idi jaka. Ajmo sad. Ponesi na ruku, to je. Ne dva, ne dva. Padni Peki. Bravo, mali, bravo, mali. Bravo, Peđa. Bravo, bravo. Ajmo, ajmo. Izađite jedan, ne možete samo na... Prva! Dobro, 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 dobro. Dobro, idi, vrati se nazad. Bravo! Dobro, vidim. Dobro, dobro, sudije, dobro, sudije. Pusti malo nešto. Ne to, bre! Dugo je ždera visoko, ono. Gubi snagu. Troši se. Baš se troši bez veze. Samo ne smije tuđe riskanke. Samo do tuđe noge. Da, da, ne to ne. Ajde mali, aj mali, guraj mu je odmah. Bravo, Petre! Idi Keso, idi Keso. Bravo, bravo Petre! Bravo, Pavlika, bravo, Pavlika. Kad se tu pute, vrati slobodno. Vi mu se zivio u magarca, samo vrati. Nemojte vidi studio. Ajde, može, može, može. Pazi leđa. Staniša! Šut, Marinko, pedla je. Jao, Petre, samo nazad. Pazi leđa! Ne to, bre! Mora da gledu, pa mora karton. E tako. Leđa, brate, mora karton. To je pametan faul. Ali treba je karton. Da, da, dobro, jesu. Znaš, služio je zaslužio. Pa nije to, brate, da se nauči da primi karton. Umeš? Ne, zato. Bravo, Mišo, bravo, guraj mu je, Mišo, guraj mi. Ne to. Bravo. Bravo. Sad nema u sredini nikog. Ulazi. To je, ti mater. Ajmo nazad. Bravo, Mišo. Bravo, mali! Ajdi, Stefi, na nju ste! Naša lopta čista. Eto, ona je to. Stefane, idi na nju slobodno, čoveče. Izađeš je malo iz klišeja, ali još uvek je tu. Stane će mali tu malo, kasnije. Gde je Staniša? Staniša, što bi on rekao, u bunaru. Radi. Pa rekao je da nešto mora. Ah, to je, brate, slatke. Ja, on više ima da guljava. Ili snimanje, ne, ono se snimanje nekog. Pa da, nego u nekom bunaru, znaš, da, onda ne smije da ostavlja. Da prešao umetnik, ja? Da, ko je? Glumac. Nema zajebancije. Videlo se da vam potencijal. Ja. Jesi ga čuo, Staniša? Znaš da se sve snima ovdje. Šta sam rekao ružno? Ništa, ništa. Evo te ja i kažem. Opa, bravo, mislim.
U regu, regu. Čekaj, to samo balon. Izbito. To je naš potelj i stan. Nema stajanja. Stalno ga izbacuje na istu foru. Ode. Ne, ne. Idi Stefane, idi Stefane, ne gledaj. Bravo mali, bravo, ajmo. Opa, ne to, ne to. Ovo je naj... To je naj... Ljudi, trčiš nazad, ponovo jedi kroz 30 minuta. Ne, ma jeste, ali ne smije da desetira glavom. Ja, to, to su naši krivi tu. Sa pet da ti on šutira glavom, ali se srećaš što šutira ovaj pravo golom. Vidiš ti koliko tu lufta ima, pa? To mi je sin. A ovo mali sin, broj šutnik. Ne, da sva sreća ostavim na očara, pa ne vidim. Dobro, Boni! Već da bravi na Boni. Dođi vam. Šutnik je, šutnik. E, ti naša, otišu na ulicu. Šta? Levo! Posle... Jedan. Zvenio. Sad Stefane, sad je traži. Sad mu je daj. Dobro, dobro, dobro. Evo, evo je Stefan. Pola. Gdje su mi zaboravili ljudi na njoj? Ja sam zaboravio na njoj. Nemoj gore. Ajmo, Gvozdeni. Ajde, daćeš gol, samo igraj. Traži nekog nek izađe na njoj, nemoj samo gledaj u šut. Ne, igra, Pejo! Izađi, nemoj sada, čekaš, izađi. Ja! Dobro, Marinko. Ja! Evo je, Marinko! Sam, nikomu ne boli. Desno, 11! Traži je, Petre! Bravo, bravo! Bravo, brzo! Ajmo, može! Ajde, ajde, ajde! Dođi, ga, dođi! Tako je. Samo ga usmeriš, ne?
Trošiš deru, brate, trči odavde, da, trči tamo na ovo, tamo, mam, brate, slatko. Ne možeš da baci, znači kratko, znaš, ne možeš da nema zavet, nema zavet, nema ovo. Penal, penal, penal. Penal, jel? Da, da. Da, da. Znaš šta da onaj srpski var je, onaj dođe i pita snimate ga. Ma čist ko suza, bro. Ko suza. Bravo, sudija! Evo imamo i delegata ovde u naočarima, možda kaže. Ajmo do kraja, ajmo! Čovek je svirao, video, ali... Mislim, bez obzira na penal, to je korektno svira, dobro. Dobro, kako ne gre. Sve, svaki faul, bez greške. Ajde, sad je krenuo, ajmo, ajmo! Tako, igrajte! Tako je, mali, konačno. Bravo! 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 Imaš nazad, jako! Bravo! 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 Tako je, bre! Možeš i da isečeš. Ja nisu fizički dosta. Znači, prema neki dobro je prema. Ko? Pravke? Ovo kolo su doma trčeo da ne vidim. Jer je neki... Dobije mnogo su dobili na spremu. Rekao sam u utorak šta sam imao, ja sam rekao. Šta si mali ovaj povredi? Šta mu je Tatalović? Nije Tatalović. Hvala za brinesti urodnište. A nije tata, ali tata pored njega. Neki drugi. Jel, ja si vidio onu utakmicu u Hrvatskoj. Kad je paulirao, kad je ležao, kad je doktor treba dođe. A on da to ne gleda bez dođe. 100 godina. A nikako da dođe i on usto. Ne, ovaj došao da ga pozdravim. Nisam to vidio. Ovaj komentator kaže došao da pozdravi igrača, samo se vrati nas. Ne, prošlo bre, ovaj ustao, oporavio se dok je to. A svi aplaudiraju. Bio ciku ko tuđi ga. Ko svoga, kako kaže? Ko tuđi? Bravo, bravo, jaka. Bravo, ajmo sad! Bravo! Evo Petra, jao, samo je Petru izdao. Idemo, ne. Ne tu Klizić, možda.
interesantno. To sam neće ovaj drugi put da vidim. Da kad doće, kad krene. Dođi. Ima duge polovine. Da, da, baš je dobro. Na brzi ima kontrolu lopte dođe. Dole je dobro u nogama. Svira kraj, ne? Da, svira što ovo se trebali. Za dva minuta. I ti sad uporediš ove sudije sa onim iz Kolubare? Bre, katastrofa, čoveče, majke. Sramota. Roče, sudija gura ga rukama, jebote, da si slep, jebote. Žuro, neka. Opa! Dobro, dobro. Dobro, dobro, nije izašao. Igraj, igraj! Opa! Aj, sira i kraj sada. Kako je tamo završao? Kako si igrali tamo? Gde, u klubu? Gde je sa njim temom kući? Od nas? Da, ne. Mi dobili tamo. Ti smo mi dobili. Ja! Najlepši detalj je odrnik. Evo je lopet. Ovo je proto dobro da je ovo... Ako već vi znači pazite. Ajde ovo ponu dalje. Ostani kure, kori kure. Palite kure igra, prija kori tam. Evo brat, Sergej dođi. Zemlja. Nema druge. Nema druge. Da je stvarno tako dobro. Da je malo lopet. Ovo je tamo se. Napravi sedmič, Peo. Priči jedan. Šut, šut, šut! Bravo, ga, šta je? Ma normalno. Tako je, bre, bravo! Bravo, bravo. Ali lepo, lepo. Pa je, znaš šta, slično nešto paviti. Tu je nešto, tu je malo igraš, pica igra, pol špica, lepo je. Lepo je. Pa bili tamo, mislim, malo se ovdje. Lepo, malo se Ja i ranije nego ovoj mašini sam nešto da bavim. Evo danas je vam gledam. Sliš, ja moram vidjeti sliko, nešto je rekao, makin što ću vam morat ću biti. Zato možete vam sliš. Može, može ti je... Zokija, pošto je taj da zameni te španere i zupčasti? Majstor, majstor. Ja ne znam, to se kreće negde od 60 do 80 eura. Ruke, mislim, to je to. To. E sad koliko je ovo? E, ovog sam vidio taj, to je negde oko 9000 taj španer i zupčasti. Pa to zove Ramba, bre, nek ti ne baci, da ti ne bavi. Beži, bre, govnar, bre, mislim mi da džabe šta mi treba. A, boga mi da ti kažem, i on je bio u zajebanci veliko. Što? Od onda je bilo, ovo je. Uđe čovječe, valjda treba da centar da se ode ako je godin. Pa kažem ti, niš, taj je linijski radio. Pa kako stoji kod vaš žuta kartona i branio penali, da? Koja je tu logika, da je istutak. Da, jesi vidio to, majke? Jesi vidio to, život? Pa sam stoji dvije utakmice, ali vojem. Dva žuta kartona dobije Stojković golman i... U penalima se ne računa karton u odnosu na igru. Ja, i ukinja se gol gostina. Da, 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 da. Šta sad? Treba da... Šta onda? Pa to je dobro za... A to je dobro za futbol, to je produktivnija stvar. Pazi, ajde... Pa ćeš više da glizeš, ne? Pa ti trebalo bi samo, ja po meni samo ono, ako ti dođe do produžetaka, da nema za ovog gosta. To ti neko mora. Pa dobro, malo i to nije u redu. Što bi sad recimo, Chelsea, lupam sad, tamo je igrao 4-4, a kući igra 0-0. Što ne bi on prošao, na primjer, ali me razumeš? E, malo nije u redu, ajde. Pa dobro, ali treba. Koliki frajer, daj ti 4 u gostima. A treba napraviti pravilnik, razumeš? Razumeš. Ali ovako će se manje kalkulisati. Razumeš kad ti imaš 0-0 i ovdje idu na pobedu i ovdje. Znači,
Lopke rečeš da je bolje su ovdje. Malo je bez vesela. Marti, javi mi se kasnije. Ajmo, momci. Ajde, ako idemo. U zonu je druga, ne znači. Na mjesto kad mene kad noćeš do gora, ti si gdje nasilno, ne tebi gdje god da si, dobro sve jedno. Evo, čuško, čuško! Tako, bravo! Bravo, bravo! Dobro, bravo! Bravo, bravo! Heđa bre, a recite, pričajte! O, Bože me, sačuvaj. Izbacite je napolje, bre, šta vam je? Ajde, ajde, smirite se samo malo. Ajde, ajde, ajde. Do kraja, do kraja. Tako, ide se. Evo te smo jaki. Bravo. Aj, Stefane, jače na tu loptu. Evo ti ga palika, dobro. Samo dublji da mu neće. Mačko. Bravo! Živa, ovo mora budu da. Zove, lopta samo tako. Nema nikakve dubode, nijedno. Što nima da ih neće da prije? Nikak, neće ga igrati. E, bro, dobro. Na rukama je izvuče kako prošlo. Znači, dira je i od ruku preko, ne znam. Dobra. Dobra, oni. O, Marinko! O, ranke! Ruka! E, zaboravio sam da te. Ruka od noge ne postoji, bre, ti znaš pravila, bre. Od tela ruka ne postoji. I ništa, brate, evo na 35-ici. Ovo je ne zna pravila. Ma, ima s time je sve. Nema, zelan, sve se sve. Aha, pa znam. Var je var. Reče mi on da imaš neki, ovaj, kako se zove, neko snimanje večera. Ša, bre! Mogu ti reći, ne vodi računa da ovo, ispoštuje no, svaki pisac, znači, za loptu. Ne, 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 praviš društvo kako hoćeš. Ma ima, ali ne, neki, ne, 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 ne,
ja sam slonio na stranu i ne, ne krade, samo mi ne uđe buna. Bakje, pokušnja, bakje, bakje, nešto završava, to snimanje brzo. Vidi ga ovaj. Da, ja pošljem bakje. Vidi ovaj vraće daži. Pa da, nema. Dojmo do... A imamo tu samo. Dobro, dobro igre. Dobar, dobar. Ovo, ništa. Ajde, ajde ćemo skasnije. Evo nešto, nešto, nešto tražim. Ajde. Ali imaju dosta lopti. Ne vidimo ovu mrežu. Ali da oni najviše lopti imaju. Ovi. Pusti vodu. Bravo, mali. Bravo. Sem na semaforu levo i tuča čekam. Ja bih bio Jovanović kod Maksa. Da, da, da. Pa vidi se. Pa daj ne zajebavaj više, bre. Jebote, bre, ovaj, stvarno. Dobro je, Mišu, dobro je! Bez iza. Spasi drugu, e! Spasi druge! Bravo, Niđo, bravo. Čistije. Bravo. Zađi iz tvoje. Ne da prođe, to je to. Bravo, bravo. Zađi, Niđo, zađi, Niđo. Guraj to samo. Na. Brzo Ždero. A Marinko, Marinko. Čovjek zvani Buluž. Bravo, bravo. Bravo. Ne stigao
Ti samo reci, ovaj kadar samo sa glumcima. Ajde, ajde. Ti to ovako. Znaš kad lopta beži. Nema žešće ništa. Ovo je penal još jedan, brajde. Kad si još počeo. Nije penal. Jače, Đole. Bravo, Đole. Bravo, mali, bravo. Daj, bre, više Luka. Jel'o se iza? Jel'o se Brate, iza neko, alo bre! Tako, ljudi bre! Opšaj! Pa šutni! Nije bre, neće da rošta. Mater u čičku! Čitni! Bravo, kontra, jaka, otvori jaka! 8 metara se zajebava! Jaka na desno! Ajde u kurete, šta se zajebava? Direktno u liniji. Pa... Je bukvalo pogled kako se Ronaldo igrao. Šutni više jebote! Šutni je jebote! Ej, da oni ima da puste pet igrača da se igraju. Ej, vidi bre, ovo je djavo. Koliko šansi vam treba da date gore? Kure! Kure! Evo je! Slobodan im igra stalno. Zatvori ga jaka! Ajde! Bravo! Opet ruka. Opet ruka. Čije ovo dete što izbilo? Mamino je sigurno. Žena rekla da je moja. Sad su već počeli ovi. Dobro. Bravo si. Bravo. Bravo. Jel'o še brže nazad, bre? Šta gledaš? Ili dezak. Ajde, u še slučaj. Prvo da se zakačalo. U pet. A jebate, opet se uvukli u 16. Nema se dina prava. Samo drži lopta. Drži ništa, ne pariraju uopšte. Napolje, Ždero!
Gača iz... Bravo, čovjek! Bez faula, bez faula, bravo! Bravo! Luka, buđi je! Bliže, bliže, Marinko! Bravo, naša, naša, ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo. Da, ali nije ga namjerno, sad je zaleđeno našo. Nije ga vidio, Ale daj tu loptu brže. Guraj Paviku, guraj Paviku, guraj ga! Druga. Dobro, dobro. Bravo! Ali brate, si ja najniži igrač kad šutira glavom, a? Izbunara. Iz poprečke. Marinka bio osim. O, što je toko. Evo. Dobra. Dobra. Sudija. Ne dvojica. Jednu loptu. Druga, Pavlika, odlično. Bravo. Daj mi prvi. A, ubre, Stanša danas. Stanša danas, majkom, sa. Idi, Miloše. A ne da, sad nema potrebe, Mišo, nema potrebe. Bravo! Proba je, sine! Jeste bio. Igraj! Bravo, bre, sudija! Dva puta sviraš i si normalan! Bravo, bre! Pa šta radi, bre? Pa si normalan ti, jebote! Pa si ti normalan čovjek, bre, jebote! Ano, debilno malo sud, ja? Mora da pustiti. Pa brate, svana, jedan uspo! Ti nisi normalan, bre, jebote! Idi se lečiš, bre, budalo, jebote! Čekaj, sad si vidio faul. Pa moram se složiti sa protivnicima sad. Mislim da će izbio aut, zato je svira. Miloše, desetka, Miloše! Opa, brzi! Ne čekaj, brzi, ne čekaj, brzi! Bravo, Sergi, za Može, oco! Ostavi
Mogu bi sam kao već da malo menja. Mogu bi da menja. Samo je gura niče. Tako je, brate. Iza! Kako bre, Đole? Mišonjo, desetka bre, gledaj. Normalno. Došao! Pola. Još pola od drugog. Bravo, Miloše. Bravo. Hajmo. Druga. Unutra, ja ću unutra. To je ono što smo pričali malo, nema drugo, samo preskakanje, nema tu igra. Tako je. Manje. Ma samo udaraj tu umjesto masaže. O, bravo, man. Dobro je. Miloše, brže pozadi. Pokri. Uzmite igrače. Mišo, bliže samo. Pusti je, Nidžo. Evo ga ždera tamo. Gurej. Bravo, man. Leđa, pričaj mu, Nidžo. Bravo. Hajmo mirno, sam si mirno, sam. Tako je. Evo ga Pavika, gađaj ga, brate. Bravo. Brzko, leto, samo treba gledati. Samo ovo kuhu. Leđa, Mišo! Bravo. Dobre.
Ma bez rizika, bre, tako je, bre, ovo, bre, žlom. Preskrče lopta žešće, vrte, to, ovo ne valja, ne? Ili da izađu na presing gore, ili da se povuku srednji igrači, nema tu priče, znaš, no. Nema klasike, a bre, sale, primite tu loptu. Sam, Palika, sam! Evo ga! Da, jaki dolar. Ne, u širinu, jaka. Sam galami tu. Tu galami. Bravo! Bravo! Ništa ga danas neće, danas baš ga neće, ja sam to napravio tako poteze, pobudit će se malo, ali... Ja ne bih sad to malo dan, ja. Ovo bi sad te putilo. Pa nije. Bio možda, možda i da, u Kulubanju bi bio onako. Tu i tamo, a... Ja. Ono, lepu seriju utakmica koje je odigrao. Joj, bravo. Ajde, sale, bre, tu loptu. Ajde dalje, ajde dalje. E, druže, ima ovde jednu loptu da ne dobije noge, samo. Eno je tamo na centru. Na... Da, da. Kako igra je Filip? Pa da ti kažem, visim već pet puta u vazduhu. Ma tu šta? A da, ovo je baš bilo očito. Ne, nisam propratio onog oču ti gledam, inače im visi stalo. On jeste zastao, ali je bio u offside. Ne dvojica. Sa, ajde bre, sale, probudi se malo, Boga. Ma... Se on spava? Ma da. Stiže, da. Zašla? Bravo, bravo. Gole, ne, duče, gole! Skupi malo tu. Pa jebo te prolazite, Stefane. Ali da se ti pomenio stranu. Ajmo, ajmo, plavi! Ajmo, Ciko! Uči Miloša da izbaci zvijeru na levo.
Evo malo dvojka će vući tamo ovdje i onda brzo. Ili neće više. Pa se. Znam, ali gdje? Bravo, mali, još! Bravo! Ajmo, Staniša, ajmo! Fal, bre, jebos! Mirno, bre! Bravo! Daj, Sale, daj, Sale, bravo! Ajmo, još! Sam jakav čovjek iz jedna isto. Ne kreće se, znaš. Out, Peđa, out, Peđa, bravo. Sam, sam jaka, sam jaka. Idi jaka, idi jaka. Pusti, pusti, pusti. Pusti, pusti, pusti. Bravo, ajmo, ajmo, Nidžo, ajmo, Nidžo. Bravo! Bravo! Bravo, mali. Bravo! Odi ga! Ne, petete, ajmo, Sale, to življe malo. Bre, sudi, sudija nešto jebote, stvarno sad... Dobro, malo se zakvalo. 8 minuta. Pa bliže to pavika, bre! Ne dva, ne dva! Ajmo brže. Offside! Offside je bio! Bravo, bravo! Bravo, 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 tako je. Kloni se, bre, šta si se, šta si advokat? Doktor je zajedničko, jeli? Aha. Da. Šta ga mislimo, aha, ovdje je uvijek. Da, da. Moro, moro, deci. Znaš šta, klijem, dosta su uvodno se učinu, da te će pripustiti, da ti bili sve živi, baš su pali. Ovo je kraj su žalni, da se je vremen. Dobro si ga, no... Ne, sinđu radno.
Ne znam, je li deki, dobro si ga naučio? Ne znam, gdje je uža različno. Ajmo, opa! Idemo gore, Tadija! Da će opa vredi, ne znam. Uuu, ajmo Pavika! Ruka je bila. Bravo. Može, priđi na njega, bravo! Leđa, leđa! Vidi, kod Miloša dvojica, priđi! Maniša! I 10-59 na sami. Pa priđite, bre, odbranu, vidi odmet! Pazi leđa, Miloše, samo. Miloše, iza, bre! U liniju, u liniju, gore! Ajmo, Marišu! Uuuu! Dobro je! Bravo, Ciko, bravo! Bravo, Mali! Još, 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 još! Bravo, Mali! Još iza! Zađi, zađi napolje, Niđo! Još, još, teraj ih, Niđo, priča im ti, Niđo! Gde? Češu noge. Neće, ne može stave, neće ga ih reći. Ne, možda sastavi... Ovo je što gubacija, uvijem se dobro. Stani Peđa lagano, dežuri. Bravo, Mare. Ajmo, Tomke, ajmo, Tomke! Bravo, digi. Bravo, Tomić! Kad prođeš, pa tako stari, pa prvo. Ajde, Tomki. Evo, dođi tu, posljedno 200 metara. Vidjeti s ove strane, teren. Bravo, Miloše. Leđa, leđa, Miloše, leđa! Ćao, Bugi. Bravo, Marinko, bravo, ajmo! Dobre! Prveni! Da je 8 sekund posle toga od njega. Pa zovi doktora bre, pusti raspravku, alo bre! Pa zakačio ga kramponima kad je padao, da. Mlađi od tebe kad će. Dobro, otvorenim, otvorenom nogom, otvorenim stopalom. Što je? Ovo znaš koji stan, žestok. Ja ste lepta, ali ne smijem. Ne dao žuti? Ne, ne. U kojim je već jedna minuta regularna, da će biti večera, čak sigurno, pet. To? Da, samo da ga nije rasekao, znaš. Jer ovo je u padu, kad je... Da, ali... Da, da, da. Otvoreno stopalo, popačko. Ulazi vamo. Da ti ne prođe iz... Evo ga Andrija ulazi, ejte. Čuo, ti su tamo toči.
Da, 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 jedan, jedan! Lako, bre, Miloše, bre! Ne mogu da staje više, ne? Ha? Oni su pocekani. Oni su pocekani. Polako ostavi Žderi, polako. Polako, Marinko. Polako Ždera će ide. Zvuci! Ždero traži da se pomeri. Jaka, otvori jaka. Izaš jaka, jeste? Jeste, jeste. Izaš, da uzeo Kiki. Pa i Kiki je brzo, jeste. Ne, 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 otvori. A ko je ušao ovo, bre? Aleksa. Bravo. Uđi, Kiki, uđi, Kiki, uđi, nemaš nikoga. Kiki! Bravo, Marinko. Četiri, ovo, bro. Pa ništa, ajde, može. Četiri, ko pokazao, sudija, o? Četiri, za koliko ćete biti, znači, za dva sata? Dobro, pošto ja za sat vremena ne, neću... Ajde, skoči gore, ajde, skoči lepo na centru, ajde. Bravo! Idi, staniš. Evo je! Jest, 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 jest. Onda, ono, bela fasadna cigla, ono... Imaju drvo, to je, nisam, nisam, jedno, to je složeno. Nosi, nosi, nosi. Gađo, Aleksu, Aleksu. Bravo. Vidio. Iđi, Staniša, gde si? Bravo, bravo, Mišo. Bravo, bravo. Nazad. Bravo, bravo. Igrač. Ždero iza leđa, evo tu čovjek. Tako je, zatvori ga, skroz, tako je. Bravo! Bravo, Staniš. Sudija, velo ti, sudija. Ajde da je ne diraš, da ti sve što pisaš prečeš u stranju. Za put je lopta. Igraj, Staniša. Ajmo, Aleksa! Pazite se. Uci! Kako te naves? Uci! Miloše, vraće, brže. Miloše, glavu gore, Miloše. Ajmo. Sergej, Sergej. Niđo, niđo, ostavi. Isterajte, bre. Tako. Kiki, izađi, Kiki! Igrača, igrača. Peđa! Peđa! Ne. Ja, šta kad ne komuniciraju, razumeš? Polako, Kristijane, bez ruke. Daj! Igraj, igraj, igraj! Igraj! Zaplavi, bre! Zaplavi, onda, bre, alo! Nosi! Bravo, Ješiću, bravo! Napolje, napolje, ajmo! Izađi! Izađi, izađi! Gledaj levo, Ždero, levo više! Preki tu, preki pravi, bre! Bravo, mali, bravo, mali, bravo! Izađi! Devetka sama! Bravo! Bravo! Bravo, Tomiću! O, jebate, kako ako ljudi mogu da se postaviti u Tomiću? Šta im? Kad si stigao?